Глава 24. Абрам беше стар и временит, и Господ беше благословио Абрама у свему. И рече Абрам слузи своему најстаријему у кучи својој, који беше над свим добрима његовим. Метни руку своју под стегно моје, да те закунем Господом Богом небеским и Богом земаљским, да нечеш довести жене сину мојему измеѓу чери ових Хананеја, меѓу којима живим. Него да ћеш отићи у земљу моју и род мој и довести жену сину мојему Изаку. А слуга му рече, а ако дјевојка не хтјет буде поћи са мном у ово земљу, хочу ли одвести сина твојега у земљу из које си се иселио? А Абрам му рече, пази да не одведеш сина мојега онамо. Господ Бог небески који ме узео из дома оца мојега и из земље рода мојега и који ми је рекао и заклео ми се говорећи, сјемену ћу твојему дати земљу ову. Он ће послати анђела својега пред тобом да доведе жену сину мојему оданде. Ако ли дјевојка не хтјет буде поћи с тобом, онда да ти је проста заклетва моја, само сина мојега немој одвести онамо. И метну слуга руку своју под стегно Абраму, господару својему, и заклему се за ово. Тада слуга узе 10 камила између камила господара својега да иде, јер све благо господара његова бјеше под његовом руком. И отишав, дође у Мезопотамију до града Нахорова. И пусти камиле да полježу иза града, ко студенца предвеће, кад излазе грађанке да захватају воде. И рече, Господе Боже господара мојега Абрама, дај ми срећу данас и учини милост господару мојему Абраму. Ево ја ћу стајати код овога студенца, а грађанке ће доћи да захватају воде. Којој дјевојци речем, нагни крчак свој да се напијем, а она рече, на, пиј и камиле ћу ти напојити, дај то да буде она коју си намјенио слузи својему Изаку. И потоме да познам да си учинио милост господару мојему. И он још не изговори, а то Ребека, кћи Батуела, сина Мелхе, жена Нахора, брата Абрамова, дође с крчагом на рамену. И бјеше врло лјепа, још дјевојка, још је човјек не бјеше познао. Она сиђе на извор и наточи крчак и пође. А слуга искочи пред њу и рече, дај ми да се напијем мало воде из крчага твојега. А она рече, на, пиј господару. И брже спусти крчак на руку своју и напоји га. И кад га напоји, рече, и камилама ћу твојим налити нека се напију. И брже изручи крчак свој у појло, па опет отрча на студенац да налије и нали свим камилама његовим. А човјек јој се дивљаше и чуташе, нече ли познати је ли Господ дао срећу путо његову или није. А кад се камиле напише, извади човјек златну гривну од по сикла и метну јој око чела, и двије нарукvice метну јој на руке од 10 сикала злата, и рече, чија си кћи, кажи ми, има ли у кући оца твојега мјеста за нас да преноћимо? А она му рече, ја сам кћи Батуела, сина Мелшина, којега роди Нахору. Још рече, има у нас много сламе и пиће и мјеста за ноћиште. Тада човјек, савивши се, поклони се Господу и рече, благословен да је Господ Бог господара мојега Абрама, што не остави милости своје и вјере своје према господару мојему и путем доведе ме Господ у дом родбине господара мојега. А дјевојка отрча и све ово каза у дому матере своје. А Ребека имаше брата, којему име бјеше Лабан, и истрча Лабан к човјеку на студенцу. Кад видје гривну и нарукvice на рукама сестре своје и чу гдје Ребека сестра му рече, тако ми каза човјек, дође к човјеку, а он стајаше код камила на студенцу и рече, ходи који си благословен од Господа. Што би стајао наполју? Спремио сам кућу, има мјеста и за камиле. И доведе човјека у кућу и растовари камиле, и дадоше сламе и пића камилама, и донесоше воде за ноге њему и људима што бијаху с њим. И поставише му да једе,
Ali on reče, neću jesti dokle ne kažem svoju stvar. A Laban mu reče, govori. Tada reče, ja sam sluga Abramov. A Gospod je blagoslovio gospodara mojega veoma, te je postao velik i dao mu je ovaca i goveda i srebra i zlata i sluga i sluškinja i kamila i magaraca. I još Sara, žena gospodara mojega, rodi sina gospodaru mojemu u starosti njegovoj, a on mu dade sve što ima. A mene zakle gospodar moj govoreći, nemoj dovesti sinu mojemu žene između kćeri ovih Hananeja među kojima živim, nego idi u dom oca mojega i u rod moj da dovedeš ženu sinu mojemu. A ja rekao gospodaru svojemu, može biti da djevojka neće htjeti poći sa mnom. A on mi reče, Gospod, po čijoj volji svakda življah, poslaće anđela svojega s tobom i daće sreću tvojemu putu da dovedeš ženu sinu mojemu od roda mojega iz doma oca mojega. Onda će ti biti prosta zakletva moja kad otideš u rod moj. Ako ti je i ne dadu, opet će ti biti prosta zakletva moja. I kad dođoh danas na Studenac, rekoh, Gospode Bože gospodara mojega Abrama, ako si dao sreću putu mojemu kojim idem, evo ja ću stajati kod Studenca. Koja djevojka dođe da zahvati vode i ja joj kažem, daj mi da se napijem malo vode iz krčaga tvojega, a ona mi odgovori, i ti pij, i kamilama ću tvojim naliti, to neka bude žena koju je namijenio Gospod sinu gospodara mojega. Ja još ne izgovorih u srcu svojem, a dođe Rebeka s krčagom na ramenu i sišavši na izvor zahvati. I ja joj rekoh, daj mi da se napijem. A ona brže spustivši sa sebe krčak reče, na, pij, i kamile ću ti napojiti. I kad se napih, napoji i kamile moje. I zapitah je govoreći, čija si kći, a ona mi odgovori, ja sam kći Batuela, sina Nahorova, kojega mu rodi Melha. Tada joj metnuh grivnu oko čela i narukvice na ruke. I padoh i poklonih se Gospodu i zahvalih Gospodu Bogu gospodara mojega Abrama, što me dovede pravim putem da nađem kćer brata gospodara svojega za sina njegova. Ako ćete dakle učiniti ljubav i vjeru gospodaru mojemu, kažite mi. Ako li nećete, kažite mi da idem na desno ili na lijevo. A Laban i Batuel odgovarajući rekoše, od gospoda je ovo došlo. Mi ti ne možemo kazati ni zlo, ni dobro. Eto, Rebeka je u tvojoj vlasti, uzmi je i idi, i neka bude žena sinu tvojega gospodara, kao što kaza Gospod. A kad ču sluga Abramov riječi njihove, pokloni se Gospodu do zemlje. I izvadi sluga zaklade srebrne i zlatne i haljine i dade Rebeci. Također i bratu njezinu i materi njezinoj dade darove. Potom jedoše i piše on i ljudi koji bijahu s njim i prenoćiše. A kad ujutro ustaše, reče sluga, pustite me gospodaru mojemu. A brat i mati njezina rekoše, neka ostane djevojka kod nas koji dan, barem 10 dana pa onda neka ide. A on im reče, nemojte me zadržavati kad je Gospod dao sreću mojemu putu. Pustite me da idem gospodaru svojemu. Tada rekoše, da zovemo djevojku i upitamo što ona veli. I dozvaše Rebeku i rekoše joj, hoćeš ići s ovim čovjekom? A ona odgovori, hoću. I pustiše Rebeku sestru svoju i dojkinju njezinu sa slugom Abramovim i ljudima njegovim. I blagosloviše Rebeku i rekoše joj, sestro naša, da se namnožiš na tisuće tisuća i sjeme tvoje da naslijedi vrata svojih neprijatelja. I podiže se Rebeka s djevojkama svojim i posjedaše na kamile i pođoše s čovjekom. I sluga uzef Rebeku otide. A Izak iđaše vraćajući se od Studenca živoga koji me vidi, jer življaše u južnom kraju. A bješe išao Izak u polje predveče da se pomoli Bogu. I podigav oči svoje, ugleda kamile gdje idu. I Rebeka, podigavši oči svoje, ugleda Izaka, te skoči s kamile i reče sluzi,
Ko je onaj čovjek što ide preko polja pred nas? A sluga reče, on je gospodar moj. I ona uze pokrivalo i pokrilice. I pripovjedi sluga Izaku sve što je svršio. I odvede Izak u šator Sare matere svoje. I uze Rebeku i ona mu postavlja.